Dobar dan i dobrodošli u novi video nakon izuzetno dosta vremena. Ja mislim da je od onog videa, onaj minut i po video, da je prošlo već nedelju i po dve, nisam siguran, ali kao što vidite po današnjem naslovu, danas ćemo pričati o 9 stvarima koje mogu da vam pomognu kada ste tužni. Pre svega, ovo su stvari koje su meni lično pomagale kada sam bio tužan i sad kada sam nekad tužan. Uglavnom, ja se koristim tim stvarima i te mi najviše pomažu, nisu poređane nikakvim redosledom, tako da, hajde da počnemo. Kao prvo, spavanje. Zašto spavanje? Zato što jednostavno tada se odmorite, legnete i ako vas razmišljanje smiruje, ali na primjer mene ne smiruje, ali ako vas razmišljanje smiruje, nekada je bolje samo leći i razmišljati, a nekada je bolje jednostavno da samo odete da spavate i da pokušate da zaboravite na sve. Od toko glupo zvuči, ali nema veze, ostavit ću. Pod broj 2, čitanje. Meni je ovo iskreno dosta puno pomoglo. Znači, čitanje ne mora da budu knjige, ako vas ne interesuju knjige. Možete naći na internetu da iščitavate neke teorije zavera, da iščitavate sportske člankove, da možete na kraju krajeva i knjige. Ne postoji samo jedan žanr knjige. Svi smo zamrzeli čitanje realno, to jest uglavnom svi smo zamrzeli čitanje zbog škole, ali ja sam prvi mrzao čitanje i iskreno sad volim da uzmem da pročitam knjigu. Neću da se hvalim, ali za knjigu od 300 stranica mi je trebalo 5 dana. 4-5 dana. S obzirom da sam ja osoba koja do prve srednje nije htjela da pogleda knjigu ni na slici, to je meni odlično. I također dok čitate vi ćete skrenuti misli sa stvari zbog kojih ste tužni i jednostavno ćete utonuti u to što čitate i preokupirat ćete se tim i to može da vam bude beg od realnosti. Pod broj 3 je dobar film ili dobra serija. Zašto sam stavio ovo dva zajedno? Mogu sam jednostavno da napravim 10 stvari. Ne, lakše je ovako. Film ili serija isto kao knjiga. Možete utonuti i izgubiti pojam o vremenu, bilo čemu. Ja trenutno gledam jednu seriju, Škorpion, to mi je moj stric predložio, deda, stric, komplikovano je, uglavnom on mi je predložio, gledao sam sa njim na Foxu i serija je odlična. Također je dobra serija Generation, počela da izlazi 15. marta ove godine na HBO-u. Ima dosta dobrih filmova i serija, samo trebate istražiti koji žanr vas zanima. I jednostavno odvojite vremena ako već ste tužni, uglavnom ne radite ništa. Ne znam kako da kažemo da ne zvučim retardirano, ali uglavnom ležite, uzmite, upalite. Na kraju krajeva gledajte i anime. Anime isto spada u neki vid serija. Anime dosta može da ti pomogne. Naprimjer, ovo mi je moja Marija rekla da je jedan psihijatar, koliko se ja sećam, koliko sam je slušao, da je jedan psihijatar rekao da je dobro gledati Naruto, zato što ti dok gledaš Naruto gledaš kako on odrasta u problemima i kako pored svih problema, zato što i pored toga što je bio odbačen iz svih njegovih problema iz života, on nikada nije odustajao i nastavljao dalje i on je, dalje neću spoileram. Idemo dalje. Pod 4, fizička aktivnost. Kako fizička aktivnost? Jednostavno. Trčanje ujutru ili uveče, vežbanje kući, trbušnjaci, sklekovi, na primjer ja iz besa vežbam, ili na kraju krajeva ne mora da bude i vežbanje, možete sport, košarka, fudbal, odbojka, koji još sportu imaju? Stoni tenis, da, igram ga cijelu godinu, skoro i nisam zapamtio. Uglavnom samo gledate da sebe fizički umorite, da možete da od broja 4 dođete do broja 1, da spavate. I to vam isto može dosta pomoći, jer ćete
se izmoriti i verovatno ćete, ako već igrate, ako ćete igrati neki sport, bit ćete sa ljudima oko sebe i koliko god vi verovatno bili antisocijalni u tom trenutku, dosta će vam pomoći to što će ljudi biti oko vas. Pod broj 5, šetnja. Šetnja je slično kao fizička aktivnost, ali ovde nigde ne žurite, ne gledate da se što više izmorite, nego da što duže budete u prirodi. Najbolje je šetati pored mirnih mesta, negde u prirodi, neka sporedna ulica gde nema nikoga, tu vam je najbolje šetati, zato što, ponovo, isključite se iz realnosti, slušate okolinu, naročito ako je šetnja sa nekom dragom osobom, ali ako se, na primjer, tuži zbog neke osobe koja vam je draga, onda slušalice, uši, muzika i, odlično. Pod broj 7, dobra igrica. Na primjer, mene je Minecraft uvek vadio iz sranja, dokle god sam mogao da ga igram, dokle god je moj kompjuter mogao da ga pokrećem. Sada to, ne mogu reći da FIFA radi zato što ja pizdim još više zbog FIFA. I da, veoma je bitno koju igricu igrate, zato što neke igrice jednostavno mogu samo još više da vas iznerviraju, što ne želimo, zato što ćete biti još besniji i možete biti još tužniji i još ujebaniji, zato što ćete početi da se nervirate, verovatno ćete nekoga i oterati u pičku materinu u tom trenutku, koga niste hteli, dosta puta mi se dešavalo. Uglavnom, pazite koje igrice igrate i ne igrate FIFA na telefonu, to je robija jača. 5 sezona posljednjih igram neprestano, zavisnik sam od FIFA i jebi ga. Igrajte Minecraft, deco, i Roblox, i Football Manager. U stvari da, i od Football Managera se klonite, igrica je gora nego heroin, mnogo lakše se navučeš nego na bilo šta. Pod broj 8, muzika. Da, spomenuo sam je i za šetnju, ali muzika je jednostavno lek za sve. Nema koje dete ti neće reći, mislim, od lupam 98. godišta do 2007. godišta, nema dete koje ti neće reći da ga je muzika masu puta vadila iz problema i da je muzika bila glavni inspirator za neke njegove ideje, da ga jednostavno raspoloži. Nekako muzika ima tu moć da nas iz mrtvih diže. Naravno, sve zavisi šta slušate. Ali, na primjer, postoje ljudi koji slušaju depresivne pesme i to ih raspoloži. Postoje ljudi koji slušaju vesele pesme i to ih ujebe. I postoje ljudi koji slušaju vesele pesme i budu srećni i raspoloži ih, i koji slušaju depresivne pesme i budu još depresivniji. I pod 9, moje omiljeno. Dakle, pre nego što vam kažem šta je, samo ću vam reći da sam moj najgori period u životu u 2018. godini provodio tako. Svaki moj problem sam tako izbacivao, ispoljavao. I nekako dosta mi je pomoglo i što se tiče vokabulara i ovako bilo čega vezanog za srpski jezik, za tekstove, i to je ispoljevanje emocija kroz tekst. Znači, ako više ste, na primjer, za hemijsku, uzmete hemijsku i pišete. Ako ste više za telefon, jebi ga, nemam telefon pored sebe, onda uzmete telefon i kucate u telefonu. Ako ste više za kompjuter, uzmete tastaturu i kucate i eto vam. Ali, na primjer, tu vam niko ne može braniti šta ćete reći. Na primjer, kako da vam kažem ovo da ne zvuči bolesno. Vaša podloga za pisanje će vas uvek slušati i nikad vas neće prekidati kada pričate svoje probleme, samo će slušati i vi kad pogledate najbolje će vas ona slušati. Znači, sve će biti tu i neće nikome reći, jedino ako neko ne uzme papir ili telefon ili neko ti nehakuje kompjuter, ko što su meni sa virusom, nema veze. Ne skidajte Football Manager 21.
nikako piratski, ne postoji. Što volim što se menja boja kada približim se sa šoljom. Wow. Ko ne provali, stvarno se menja boja. I kad ja pomeram ruke se menja boja, wow. Uglavnom da, ispoljavaš emocije kroz tekstove. Ja iza sebe imam, sad ću vam reći tačno koliko, ja mislim da ima preko 60-70 novela u periodu od juna 2018. do sad imam napisanih preko 60 novela i započet roman i ko zna koliko beležaka za tekstove koje sam se pripremao da napišem, a nikada nisam napisao jer nekad je najbolje ne napisati neke emocije na papiru jer kada si povređen, to sam shvatio malo kasnije, ja sam konstantno pisao o tome i ja samo sam još više i više upadao u bedak zato što sam samo pisao o toj osobi u lepom pogledu. Naprimjer, ne želim ja da kažem da je ta osoba u bilo koju ruku loša, ali za mene i za moje mentalno zdravlje je bila. Da, i dan danas pišem ponekad. Da, pišem ja često, nego ne objavljam tekstove više. I lepo je pisati, možete da se izrazite kako god hoćete, možete da bukvalno se izvrištite u papir, ne bukvalno, nego možete da iznesete tu emociju na papir kako ne možete, na primjer, pred prijateljima. Papir i da se rasplačete dok pišete, neće reći, neće vas zajebavati, plačeš pičko jedna, ne, papir će biti tu. Pada mi prsti. Samo moment. Sad mi nema tako, da, tako, pokušajte bilo koji od ovih načina. Ja ću sad uzem završen video i budite mi pozdravljeni, šta još da vam kažem. Hvala na podršci. Nevjerovatno ste iskreno. Dok nisam snimao, ja sam dobio sabove. Dobio sam i masu pregleda. Prva creepypasta na kanalu nam je blow upala. Za to nisam zaslužen samo ja. To smo mi. Ja i vi što gledate. Tako da, hvala vam, šta da vam kažem. Mi se vidimo u nekom sledećem videu. A vi ako vam se svidao video, slobodno ostavite like, pretplatite se, podelite se sa prijateljima. Da i one gledaju kako Palmica kenja po internetu. Ako ste do sada imali neke mimove, pošaljite mi ili na Instagramu ppalmica.a ili na Discord serveru, rado ćemo se smejati zajedno moje gluposti. Tako da, to bi bilo to što se tiče ovog videa, ne znam šta još da vam kažem. Da, ako imate ikakav problem, slobodno mi se javite na Instagramu, rado ću izdvojiti vreme da popričam s vama, da pokušam da vam pomognem najbolje kako mogu, ako ne mogu da vam pomognem baš zapravo, mogu da vam pomognem tako što ću vas saslušati i eventualno dati neki savjet, ako sam u poziciji da dajem savjet. Tako da, to je bilo to, ali budite pozdravljeni. Vidimo se u nekom sledećem videu. Pozdrav!